Dame i gospodo narodni poslanici, mi ćemo na ove izbore izaći pod njihovim uslovima, to je sigurno, poboljšanim njihovim uslovima. Oni neće da izađu ni pod svojim uslovima, ma koliko mi to poboljšavali, ma koliko mi svoje funkcionere ponižavali. Oni zaboravljaju da su funkcioneri stranaka i da njihova odgovornost prema građanima tim veća, jer žele da se dokažu da su bolji od nas. Ja sam kao opozicionar uvek tražio prevremene izbore. Čak i onda smo tražili izbore kada smo znali da smo slabiji. Uvek smo tražili izbore prevremena. Oni neće izbore prevremena. Oni hoće izbore posle vremena. Oni prizivaju vanredno stanje. Oni bi želeli, za njih je demokratija vlast bez izbora. Za nas je demokratija vlast posle izbora. Naš princip je da vlast u Srbiji biraju milioni. Vlast u Srbiji biraju milioni. Oni bi želeli da vlast u Srbiji biraju milioneri. Odnosno, da milioneri koji su teški 619 miliona evra nature svoju volju mimo volje građana, građanima, milionima građana, da ih nateraju da čitaju Danas, da čitaju Vreme, da čitaju NIN, da gledaju N1, da gledaju Novu S i da silom ih nateraju da glasaju za savez propalica Varajića i Mutibarića. Hvala.